u ovom slučaju. Dobro jutro, Gorane, dobro jutro svima koji nas gledate. Da, sve si apsolutno dobro rekao, a ja se ne bi bavio nagađanjima i zato sam danas kod gospodina Nebojše Perovića, koji je advokat strane Tošić. Gospodine Peroviću, šta se desilo zapravo od tog 7. januara? Ja nisam čuo šta je kolega Goran rekao. Kolega Goran je najavio, rekao je da su mediji preneli da se desio navodno incident. Šta kaže strana Tošić? Ja ne mogu ništa više izjaviti nego onog dana što je kolega Premović i ja donekle izjavili pred policijskom stanicom kad su sačekali novinari, a to je da je gospodin Tošić negirao izvršenje krivičnog dela, da je prethodno gospođa Karleuša prijavila policiji. On je saslušan, ispitan, negirao je i eto, to je sve. Svi ovi natpisi koji su do sada bili po novinama, u drugim glasilima, elektronskim, televizijskim i tako dalje, gde se stano prepričava i govori sve i svašta, meni to maksimalno liči na jedno pogovaranje. I mislim da bi tome trebalo da dođe kraj, da se ta porodica, da kažem, narodski ostavi na miru, da živi i u ljubavi, i u radosti, i u svađi, kao i sve druge porodice što žive. Svesni smo da su oni popularni, jedan izuzetno popularan par u Srbiji koji svedoči i ovo. Znači, ovo ništa nešto nije posebno, da kažem, što se ne dešava i kod drugih popularnih parova i tako dalje, ali njih dvoje izgleda izuzetno priloče pažnju. Međutim, ja bih zamolio javnost da ih stvarno na neki način, jer moraju da negde kad su ta pisanija, pogotovo kad su ta lažna pisanija, netačna, da razmisle ti ljudi pre nego što pišu da oni imaju i decu i da je to jedna porodica. Pa šta bude, šta, da, drugo, ne bih znao ništa da vam kažem pametnije, da kažem, ili advokatskije. Hvala vam, gospodine Peroviću. Čuli ste šta Tošićeva odbrana ima da kaže, a mi ćemo se, nadamo se, dobiti i drugu stranu Karleuša ovih dana, tako da ćemo čuti i šta njena odbrana kaže. Studio.